Dobar dan. Dobar dan. Na dole može, a kako je na gore? I na gore i na dole je nešto. Sve isto? Da. Jedina ulica, ja mislim da je u Pirotu, koja je zaista propadla način. Kad kažete ulica, mislite na ovaj sokak ili ukupno na Dobrodolska? Pa, komplet ova Dobrodolska i ovaj naš sokak je pa katastrofa. Katastrofa. Da. Ja sam dobio odatle slike neke, ne znam ko mi je slao, i kritikovao me, nećeš pa une da dođeš kod nas. Ja sam teo da vas zovem da pogledate ipak da ako možemo malo da utičemo da se ovo reši. Zaista je van pameti da se mi toliko mučimo, do pre dve godine smo se mučili za vodu. To je rešeno, ali sigurno 5-6 godina smo jurili. Isto sad i ovaj put. Međutim, pre nego da se on reši, treba da se komplet vodovodna instalacija promeni. Aha. To treba vodovod prvo da odradi. Dobro, zbog čega? Zato što su cevi stare. A, da. Da, i pucaju često. Sad imamo dobar pritisak, svaka čast. Međutim, trebalo bi to da reši vodovod, pa da se ide na asfaltiranje ulice. Zaista je pakao. Ja ću ovo da objavim sve evo, što se rekli. Moj sin ima tepih servis gore. Znači, nikomu nije dao pare da on to otvori. Da, da. Nego svojim sredstvima smo to da rešili, uposlili i snajku i sina i sve to. Međutim, ovo je van pameti razmišljaju. Pa niko da neće da se popne gore prvo od drugih. Izbjegavaju ljudi, da. Jer loš je put, naročito pa kad je kiša. Jel ovo najgori sokak, najgore od vas? Najgore, nema da se laže. Pa makar tu neka dođe da... Ah, trebalo bi, evo Vasić je bio tu. Video je situacija kad je. Kad je bio? Verovatno, pa možda ima mesec dana. Verovatno da postoji, dobro, možda ima više. Postoji sigurno neki plan, ali mi nemamo pojma o tome. Dobro, da. Kako se zovete? Zoran. Dobrodolci. Da. Svaka čast. Dobrodolci koji imaju tu lošu ulicu i za dobri do isto otidite, snimite da vidite šta je katastrofa. Kaže da se vraćaju Dobrodolci u selo. Vraćaju se, ali put je katastrofa. Dolazim. Da. Idite, snimite baš. Dolazim. I daj Bože da se vidimo i gore. Ajde, daj Bože. Sve najbolje. Da smo živi i zdravi. Živi mirno.